Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žoaka. Ovo je planeta ljubavi, odavde se šalju signali za ljubav. I na planeti Zemlji, uz pomoć ove planete, se pronalaze srodne duše. Jesi pronos? Pa nisam još, zato što ja pomažem da drugi ljudi. Ja ovde radim, na ovoj planeti. A ti? Ja sam došla da pomognem malo. A magacin je jedan od prostora kojih ima mnogo u Beogradu, koji je bio nekorišten i neki stari magacin izdavačkog preduzeća, koji je 2007. dat organizacijama nezavisne scene na korišćenje. Od 2007. te organizacije funkcionišu po principima koje smo i sad ovde promovišemo, a to je otvorenost u radu, to je zajednički rad, to je dostupnost drugim organizacijama, jedno deljenje jednog velikog resursa koji je ovoj sceni potpuno i jako neophodan. Ono što se sad dešava jeste da smo mi uradili neku statistiku i provalili smo da smo ove godine imali skoro 1000 dešavanja u ovom prostoru, što znači da smo imali 3 dešavanja dnevno. 60 organizacija deli prostor, sarađuje, radi zajedno. To je jedan, ja mislim, neviđena situacija ovde u Beogradu na našoj sceni. Mi imamo nešto što s čime bi mogli potpuno da se pohvalimo i prema drugim regionu i svetskim centrima ovakvog tipa. Ja stvarno mislim da je ovo šokantno što se sada danas dešava, to je da mi smo ovde se skupili zbog toga što je najavljeno iseljenje i zbog nove neizvesnosti koja nas je sačekala. Ovo je svemirski autobus, kao što se može vidjeti imamo 4 točka. I turbopogon. Turbopogon, ovo je jedro. Ovo su sve prozori, jel te? Da, ovo kad nema goriva... Pa, dakle, ovo. Ovo je tamarin sneg u svemiru. Da, i Kristina je rekla kad nemamo goriva, znači imamo vetar koji će da gura jedro i da on će da ide napred. Tako da, sa gorivom, bez goriva, kako god se može. Kako to radimo, mišiće? Pa na svemirski benzin. Ovo je bezbrižinski prostor i sve to i onda to ide sam. Mi smo volonteri u okviru Cepore, a inače smo studenti defektologiju. Aha, i gde vidite sebe kroz 5 godina? Evo baš ovde. Kao zaposlene, da, sa decom. Sad se leli deo, popagane strašće. Kad nema magacina, onda zapravo nezavisno... Scena nema nigde da funkcioniše, odnosno ne može da ostvari svoje osnovno ljudsko pravo, to je pravo na rad. Tako da nekako je vrlo važno da magacin opstane kao jedan otvoren prostor u kome ljudi dođu, imaju mogućnost da realizuju ono što su zamislili i funkcioniše po principu nekakve participativne demokratije, odnosno ljudi sami upisuju svoje vreme koje će provesti tu. Nema hijerarhije koja je potrebna, koja je neophodna navodno da bi stvari funkcionisali, stvari mogu da funkcionišu i bez tog hijerarhijskog principa, ljudi se dogovaraju i rade. Ukrali su mi rad. Evo, obratite pažnju na ove kartografske nedostatke. Inače, moj rad zamenjen je ovde i mapom jednog drugog autora koji ne potpisan. Ja sam samostalni umetnik i onda ova situacija, na primjer, u Beogradu sa izložbama i galerijama gde ti traže participaciju za izlaganja i konkurse je meni strašno i bojkotujem te sve izložbe. Tako da ovi prostori i magacin sam gde se pruža prilika da ti izlažeš i bez ikakvih tih, da kažem, finansijskih dodatnih zahteva je meni vrlo dragocen. Ja mislim da je u kontekstu na koji način funkcioniše sa tim otvorenim kalendarom, koga sve okuplja i koliko programa dnevno proizvodi, nešto što zapravo zbunjuje politički establishment i ne znaju kako da reaguju. Da imaju iole svesti, političke svesti o tome šta zaista treba ovom gradu i šta bi i u neku ruku i njima išlo u prilog, jer evo sad će uskoro i potpisivanje tog evropskog sporazuma o tačkama koje se tiču kulture. Njima magacin treba i ne vidim šta je sporno da se konačno reši taj problem pravno. Da gledaš kraj sajle, da koleno saviješ blago, da spustiš težište i da su ti ruke fluidne. I gledaj sve vreme u kraj sajle. Pa ja sam veoma sentimentalno vezana za ovaj prostor zato što je jedna od mojih studentkinja u stvari pisala prvi elaborat još pre nego što je prostor otvoren, Jovana Popović.
onda naravno da nije baš prostor otvoren prema onome kako je u tom elaboratu to bilo predviđeno, ali i ono kako je pokrenut i kako je dat preko Doma omladine, nevladinoj sceni, i to je već bio pomak za kulturni život Beograda. Ono sve što se dešavalo, teorije koja hoda, stanice, Mi Marta i mnogih drugih koji su se ovde okupljali, čini mi se da je bilo jako značajno i da je u mnogome obogatilo kulturnu scenu Beograda. Kondens festival, mislim, ilegalni bioskop, pa tu smo gledali filmove koje smo možda i zaboravili, a o njima imali prilike i da razgovaramo, pa brojni seminari, simpozijumi, skupovi, na nekima sam ja učestvovala, mnoge izložbe sam gledala koje bi se teško mogle iz različitih razloga dešavati u oficijalnim galerijama, od izložbe Živka Grozdanića pa nadalje. Tako da su ovakva mesta neophodna svakom gradu koji želi da kaže da želi da ima živ kulturan život, jer su ovo mesta eksperimenta, inovacije, rizika, i to u svakom pogledu, ne samo umetničkih nego i socijalnih, znači debata, mesta susretanja. I ono što mi je veoma značajno jeste se u ovom prostoru razvila i solidarnost između različitih grupa mladih koji pripadaju i koji se bave različitim umetnostima, a koji pripadaju i nekim različitim kretanjima i pogledima, no ipak sve zajedno ili sve ih okuplja ta jedinstvena ideja da je kultura ono što je u javnom interesu i da kultura kao nešto što je u javnom interesu mora da ima prostor svog ispoljavanja. Ovo jeste jedan od prostora kulturne autonomije. Našem gradu nedostaje mnogo više prostora autonomne kulture. Cvikujete lanac, a? Pa stavili smo nove menjače i sad vraćamo lanac. Aj, su ruke masne. Kako nisu? Hvala Bogu da su masne. Da je važno da ljudi znaju to, da dođu i da mogu nešto. Osim organizacija koje su se okupile oko magacina, sad je to 60-a, koliko znam, raznih praktičara koje sprovode svoje različite prakse ovde u magacinu, on je otvoren za sve druge ljude koji, eto, prosto dođu, želi bi nešto da sprovedu, imaju ovde mogućnost. Mislim da je to važno i da toga, koliko ja znam u Beogradu, a ne znam da li u Srbiji, zapravo postoji kao primjer. Mi smo morali nešto previše da razmišljamo o tome kao šta će da bude prva izložba, zato što u poslednje vreme se non stop negde čuje nešto o nekakvim cenzurama, o nekakvim pokušajima da se nešto ne vidi ili o nekakvim pokušajima da se ljudi nateraju da ne misle tako kako misle. Te smo mi u stvari napravili jedan kao javni poziv, konkurs za cenzurisane umetnike koji žele da se rascenzurišu, i taj konkurs smo objavili pre nekih recimo 10 dana i dobili smo u stvari odgovor od 12 različitih umetnika i kolektiva u stvari. Ja sad ne bih posebno pričala o svakom od radova i o svakoj od situacija u kojima su se našli, jel te, naši izlagači večeras. Pre nego što umrem ovde pred vama svima, pozivam vas svakog koji ima dovoljno hrabrosti da kaže nešto iskreno. Pošto sam ja umetničko delo, razlikujem se od stvarnosti, da bih mogao da umrem pred vama, potrebno mi je da neko iskaže nešto iskreno. Egzistencija umetnika. Ne umetnosti, ali umetnika. Rekao si da si ti umetnik, umetnost, pa ako to može da bude neka polazna tačka. Dobro, ja ću sada umreti. Vlast pokušava od nas da napravi kriminalce i teroriste koji uzurpiraju prostor koji njima ne pripada. Zato se ovde od svih nas očekuje da stvorimo kreativnu moć. Nema odustajanja nikad. Kao i u životu nema odustajanja ni od čega. Ako si željan da to uradiš, uradit ćeš ga. To je to. Ja sam Nikola Žigić.
Žigića, vi gledate emisiju Marka Žovaka.